Evo vidite, vidite vas, gotovi ste odmah. Da. Da. Ima nešto. Da, da skinemo ovog paparabu sad. Skinuj se ovdje, polako. Kad je ovo za penzije... Skinu? Ovdje sam ga zapršao. Skinu penzije. Nego on čaj ti ostavio. A vi ste onda obezbeđeni. On jedino nije oštetio, neko ima nema što da uzme. Dobro. Pa ne, nije fair. Nije fair uzimati. Ja kažem, ja sam ono pisao, vi skužiš to odgovore. Sve sam ono pisao, sve živo. Hajde, neko meni može da uskineš platu, nešto sam zabrljio, okej, razumiješ? Ali beđe, ono što čovjek stekao, ono, pa mislim, to ne rao. To je rekao jedan penzioner, da znate, kaže, pa mogu da mi uzme i 20% stana koji sam ja kupio, isto to. Penzija je nešto što je stečeno, nešto se, a nešto ti daje. Pa i penzija je stečena. A rekao si sve na rečenici, platu možda skineš ukoliko nema. Nešto sam zabrljio, nešto sam uradio, nešto sam uradio. Nisam došao na most Ljubiće, možem priku. Pa i bio nekad. Odlično, gospodine, meni to fali. Čekaj se, a kako se zove? Da se pridružim. Ulicu se zove Železnička 50. Ja ću zapišem da bude neka vas. Prvo ću ulicu da se znači. A ne može kad je on prvi čovjek pita, ne znači to sve vas. A da mi puštite, gospođe. Ja ne razgovaram s vama. Ma, ovdje je borba čovjek. A da je pustimo prvo njenu pa vašu, ili da ne pustimo. Šta mislim? Piši, sine, ovaj. Čekaj, prvo ova mi je važna. Samo da mi odnesu sve tačno gde. Železnička. Jeste, železnička 50. A dobro, nema veze da je 50, moramo celu u sredi. Samo dovoljno, nema druga železnička. Da. Ima u Vrči. Čekaj, nema. A nemoj da se zabudu. Koje mesto? Ovdje u Grotu. Da, ovdje u Grotu. Pre, gore od Strnika do Dunava. Smer prema Dunava. A što je s vodom? Je li ima tamo vodom? Imamo mi hidrofore, bunare. Ne, nismo mi toliko neskromni da sad prvi put. Da, odmah se. Mi znamo koliko on uradio u svom mandatu, razumiješ? Znači, železnički grotski, da pisao sam imaju Vrčinu da ne pogrešim, ali ako nije asfaltiran, njima ćemo posle, ali prvo vam. A ko je vaša, gospođa? Malo, naselje, malo Ruište. Naselje. Čekaj, to onda napišem, to je već malo komplikovanije. Napiši, napiši. Nemamo put, niko nije ni jedan. Čekaj. Kamen baci u naše. Olivera, ti pamtiš ovo? Pamti, pamti, mala, uključi nam ono. Vi ste broj dva. Evo, malo. Ponovo. Što ovo ne radi, sam mi to nije jasno. Jel ima neko objašnjenje, ja sam se, čuo sam se sinoć s nekim čovjekom iz Vrčina. On mi je objašnjavao da nikad nije ni radilo i tako dalje. Nema vode u Dunavu. To je, a? To je pravi odgovor. Lepo ti ne, ovo je odzina tema. Pođila se da pusti vode. A što? Pa ne znam. A čekaj, bio dog, ja sam bio 20. septembra ovdje. I je bio neko od vas tad, kad smo ono kao otvarali? Jeste, bre. Ja dođem imate ovde i vidim ste. Malo ljudi, svi nešto nezadovoljni. I pitan šta je problem i vi kažete pa nemo se dogovorimo da li vodomer, ne vodomer. Tako bilo? Dogovoreno, bila je ja ekipa na terenu. Ja dođem onoga iz Beograd voda, da. Pitan ga, čekaj bre, stani, koliko košta ta voda godišnje? On mi kaže 5 milijuna dinara. Ja mu kažem pa jesi lud, ovo da se napravi koštalo skoro 5 milijuna evra, sad treba propadne zbog 5. I ja kažem tada, ajde da bude džabe voda godinu dana, da vi vidite koliki je efekat i da se poslije dogovorimo. To je bilo 20. septembra, oni su me smenili posle 15 dana. Da. I sad sam sinoć, su mi rekli da voda nikad nije ni krenula. Ne. Ma, ja ću vam kažem što je bio zvanični odgovor. Predsjednik opštine, zašto se ne radi to? Bilo je problem da se formira to preduzeće koje će to da vodi. I da li će to biti isplativo. A šta da bude isplativo? Pa ne znam šta. Da se oni ne uvale pa da ne mogu posle da plaćate. A šta da ne mogu? Da ne mogu da isplaćuju te struju. Pa znamo kao da je trošak 5 milijuna evra, mislim, a ne.
To je samo meni kaže ovaj, pa šta samo da se održava, pa voda ko reče, nema vode u Dunavu, šta ne razumem. Dolone pumpe rade, izbaca vodu. Problem je ko će da uze keš, drugim rečim, da reketira ove velike proizvođače, da ih ubaci. Šta li reketira kad se voda samo pusti? Pa ne dozvoljava, vi ste lepo rekli da će... To bilo možda nešto da kažem. Bilo za 600 hektara, ja mislim. Da, za 600 hektara. Da, prva faza 600 hektara je... Pa da se širi. Cevi su došle, da se pusti sad. U prvu fazu 600 hektara. Ta prva faza je odrađena. Vi ste bili, koliko se sećam ovde na pilot projektu, pustili ste. Obećali ste narod da ovde... Da, neki čovjek ovde vidio sam i slobodan. Ne, obećali ste. Vi ste vaš deo odradili, što je do vas. Ko se stalo? Kažete vi, šta ste vi telegrafi? Ja sada kažem ovako. Mile Božić, on je iz institucije Rostovčan. Jes. On je dolazio kod mene kući sa tadašnjim Ratkom Barovićem, koji je za poljoprivredu u Grodski. Donio čovjek kartu. Gledali smo tu kartu kod mene kući, onda smo seli u džip, došli smo ovde 289 metara nadmorska visina. I tako smo i tražili mesto. A kod nas, gde treba bude drugi bazen, gore na više, je 297 metara. I čovjek je lepo kazao, problem je od Grodske do ovde da se napravi, zbog vikend naselja. I onda smo išli ovim putem, skroz gore, gde treba taj drugi bazen da bude. Gde je seljački put, i on kaže, ovo nije problem da se prokopa, jer nema prepreka, nema vikendica, nema mostova, nema ništa. I treba da se napravi još jedan bazen gore, koji će da se snabdeva. Deo Beljanice, Dražnja i Pudarac. A ovaj da se snabdeva Grodsku, Prestovik i ovaj deo ovam. Sve što je na dole, brate. I nikad više tamo nisu ni to je druga faza. I oni su okrenuli nešto prema Umčarima, što Umčari uopšte nisu bili u planu. Nisu. Ali ja ne razumijem i dalje. Ja sam ja gledao kartu kod tog Mileta Božića, a on je taj, mu je i crto plan. A koji troško? Šta je trošak? Problem je, kaže, da se formira preduzeće koji će to da vodi. Pa mislim, mora formira preduzeće, pa tu treba dva čoveka da odključaju i zaključaju, mislim, šta? Pa ne znam, nama nije jasno da se isplati. Oni su tražili nama 7.000 po hektaru na sešu. Opština Grodska ili 82.000, 84.000 godišnje. Što će onim koji ima kajsi da to plaće? A što nisu pustili čager godinu dana pa izračunamo ljudi, ne znate sami? Ne, ali nismo tražili vodomer, koliko ja potrošim, pa normalno koliko platiš. Koliko on potroši neka plaća. Šta je tu problem? Nije problem, izlazila je ekipa dok ste vi bili tu, znači od potencijalnih korisnika je obavila razgovor i većina će izjasniti za taj vodomer. Pa normalno da platiš koliko. I trebao je da bude postavljen vodomer, sve je to rešeno. Znači, rešeno je sve do tog trenutka da se odvrne slavina. Međutim, voda postoji, voda je došla do bazena, ali voda i cevi su došle do njiva, do kajsijara, do zasada, ali nije pušteno. Znači, ovoj vlasti ne odgovara da... A dobro, nemoj pojma, prijatelj. Ali vidite samo šta je problem. Prošle godine smo imali strašnu sušu. Evo ja i moj sin se bavimo, imamo 15 hektara voća. Imamo 4 hektara kajsi. Ove godine kajsi nije rodila. Zašto? Zato što je prošle godine prerodila, nismo mogli da navodnjavamo, jer sad nije dala rod. Znači, bit će šteta ogromna, ali to je tako i... Znači šta, ja sam sinoć stvarno čuo prvi put, pošto ja gledam pripremu, dolazim ovde, sad piše radi, ne radi. Ja Olivera mi je sve, ja zovem uveče, pitam, čekaj, radi, ne radi druga faza, ono što trebalo se napraviti. Da, druga faza, prva faza, nije ni početna. Oni kaže, ne radi ni prva, kako ne radi kad smo se razišli ovde sa idejom, evo, ti si mi dao, baš ću pogledam snimak. Ima snimak, sve to, znači kako rečeno, tačno. Pa se zapamtio to, da sam vidio da ste stajali, ovde ste vi stajali s ove strane, a onaj direktor bio tamo. Ja vidim svi stoje, preko da smo došli na sahranu, a ne da otvaramo nešto. I onda sam shvatio da ima neki problem. I njemu sam tako. Ovdje naš geometar. I mi smo skupljali onda, tražili se da skupimo bar 100 hektara za ovaj drugi bazen. Da, da potrebno. Da ja sad ne pričam da je najskuplji deo, da kažeš. Hektara, da ikim, ovo je ovdje najskuplji deo, ona pumpa dole na Dunav. Jer ona treba da izbaci tu vodu. Inače, da ne mislite da ja se razumem u to. Ja sam učio od Zaharija Trnačevića. On mi Zaharija mi objašnjavao. Kaže, pogledaj koliko je to nelogično. Ljudi su na brdu, najveća reka u Evropi dole, a nema vode za navodnjavanje. Kaže, to je... Ajde, i Zaharije, imamo projekat, pokojni Zaharije, ima projekat, slagaću vas sad. Da li 27 ili 20... Tako nešto, 27 pumpi takvih duž celog Dunava za neke delove, da po stanice teku izvad. I tako smo mi napravili ovu prvu, to je bilo ideje. Ima sve projekati lepo odraditi. Imam jedno pitanje sad za vas, dobro, kad uzemo vlast to ćemo pustiti. Koliko sam čuo, oni su nešto menjali, neke gume, nešto za prošle jeseni i tako da. Ali ljudi su sad u problemu, oni kupaju arterske bunare pored bazena. Dobro, to ćemo da zato. Ajmo, imam jedno pitanje za vas, pošto se svi bavite poljoprivredom ovde, koliko shvatam ozbiljno. Malo ozbiljnije poljoprivredom. Ja sam gledao neki sistem koji u Tirolu je napravljen za jabuku. Mislim, oni su najveći za jabuku. Kako funkcioniš? Pošto je uvek taj problem prodaje u trenutku kad je voće
sveže. U berbi. Da, kad se berbi. Kako su oni to rešili? Oni su rešili na sledeći način. Napravili su sistem hladnjača. Ubacili su i privatne i državne u isti sistem. I onda proizvođač, kada ubere to što je napravio, odnese to tamo i predaj, dobije papir za to. Svakog ponedeljka u 12 sati, svaki nedelje ponedeljak u 12 sati, oni objave kolika je cena na svetskoj berzi te vrste i količina koja će prodati. I ko hoće proda, proda. Ko ne, čeka sledeći ponedeljak. I tako se čeka cena kad neko hoće da proda. E onda su imali problem koji bi naravno svako imao. Od čega čovek živi dok čeka tih 3, 4, 5 meseci, oni su napravili vrlo prost sistem. Sa tim papirom koji dobiješ, znači da si ti tamo stavio, ne, sad ću ja da lupim, naravno, 50 tona. 50 tona nečega. Ti odeš u banku koja je uvezana u sistem i kažeš meni treba za život za sledećih 5 meseci, da ću da lupim opet 10.000 evra i oni ti daju 10.000 sa nekom pozajmicom 2-3% i ti dalje čekaš svoj proizvod i prodaješ, a garancija ti je, garancija je to što si dao. I kad prodaš sve, ti vratiš tamo pozajmicu, a prodao si po ceni kad tebi odgovara. E sad mene interesuje kako vama deluje taj sistem za naše uslove. Deluje da nije ostvarivo 100. E, to što, pazi, to što deluje da nije ostvarivo... Sistem je dobar. To me interesuje. To je šlan kamena, ali to ima par ljudi koji su napravili... Nama je bolje rješenje zadruga. Ako može se napravi malo teško... Pa dobro, to je slično nešto, nije to neka razlika. Ali ovo je ostvarivo u skorije vreme. Pa veruj mi, vrlo se ovo prosto reši ako hoće država, ako hoće recimo grad sutra napravi, mi to rešimo bez problema. Mi dođemo i kažemo, toliki su nam kapaciteti, toliko postoji ubacimo u sistem i gotovo. Nije to, nije to problem toliki, to sad deluje. Ali meni, ja kad sam to čuo, tako je Tirol razvio celu priču, tako su oni ubacili sve pojedince u sistem. Ako država hoće da uloži u to... A naravno, pa hoće da uloži. Znate šta, ako nešto se ne preduzme ozbiljno sa tiče poljoprivode, mi živimo tu u Begajici, on je sinoć završio fakultet zaštite. I sad i ženom završio fakultet i gledamo, borimo se tako poljoprivode ako možemo da preživimo. Mislim, jako teško dolazimo do para. Ovako kako sad stoji, a posebno po te vode, propašćemo vrlo brzo. Evo u Begajici sad, za 10 godina 50% kuće će da se zatvori. Krče se zaseliti. Imali smo neka 100 đaka prvog razreda, sad imamo 7-8 godišnje. Znači, selo je palo na kolena. Sad, ako se nešto ne preduzme pod hitno, propašćemo se. Slušajte, ja sam se... Ne gledajući iz ove što se bave svim i svačim. Ma do, samo da kažem, da znate, ja sam izašao iz politike 2014. To znate. Onda sam prodao firmu, pošto više nije mogao da radi u cele bivše Jugoslavije zbog ovog ovde. I jedino čime se bavim u Srbiji je poljoprivreda. Nisam baš tako ozbiljan kao vi, ali smo kod Negotina napravili 20 hektara, sad je negde oko 12 pod jabukom i imamo neka organska jaja, neke smo kokoške tamo uzeli, pa to sad nešto se bavimo tim. I malo sam nešto naučio, pošto sam ja tad shvatio kroz PKB i kroz ovo ovde, da ako se radi ozbiljno, i ako ima naravno neka država malo da gurne to, da to može ozbiljno da funkcioniš. Svake godine gore, šta? Ovo nam je otmina vrenata, mi ćemo krenu morati da bušimo neku vodu, da teramo to par kilo. Ne, da će ga naći. Ali ovo već kad postoji, dajte ljudi da zaživi. Mi smo tamo, ja sam tamo iz nekog potoka sa strane i zupi vodu, napravili one kao bunar i odatle vučem kapu. Presušilo to i to da vam kažem, to su vam bazeni i bunari. A dobro, tamo je Borsko jezero, pa kad je frka, oni dovesti cistra napuniti i otvore. Ovo voda država i besplatno da pusti, ona bi na izvozu zaradila, mi bi povećali podzemne prve klase, povećali količine. Upravo tome. Znači, vrlo prosto. Ja sad kažem, super, vi ćete sutra zaposlite, što budete ozbiljnije, moćete zaposlite još neke ljude. Hoće neko da radi malo ovako, neko će se prijaviti, tako dalje. Od svakog tog što je prijavljen, gde onog poreza ide gradu, mislim, tako da meni se sve to vrati. Ništa neće grad izgubi na tome. Mi ne tražimo ništa džabe, nas država treba da iskoristi da napravi. Pa tu ste potpuno pravo. Mi zapošljavamo, evo i Čole zapošljava, sigurno 5, 6, 7 ljudi u sezoni po 20 ljudi. I mi zapošljavamo. Imamo neke žene koje stalno rade kod nas. Kaže, prijaviti ih, hoće i prema utrebimo pare. Mi bismo ih i prijavili. Daj da uvod, da mi napravimo neki prihod sebi, pa ćemo da uradimo neke druge. Znam ja, to sam ja i kažem, oni ne razume. Oni ne shvataju, ja njima kažem, pa evo sad ja kažem, hoću povećati plate ovim lekarima, nastavnicima i ovim što radim. Pošto odošle na svi lekari, odošle mislim, odošle je svuda. Hajde mi povećam malo plate. Ja kažem, vi ne razumete, ja povećam plate 15%. Samo prebacite na grad, ja ću da nađem pare, pustite priče, nema pare. Ali od tih 15%, 2% će mi se vrati kroz porez na tu platu. Jer on, kad dobije platu, plaća se porez i to se deo vraća grada. Znači, čak i nije 15, nego mene košta 13%, mislim, pošto mi se deo vrati. To ne razumeju ljudi ovo. Ovo što vi pričate, to ja ne razumeju. Pa kad se poveća, ja ne znam, sad sam zaboravio, ja podsjetite, osim što imaš sigurnost. Da oni razumeju što mi radimo, da im uradimo. Koliko bi se povećao prinos
sa navodnjavanjem. Sa navodnjavanjem. Pa verovatno će 40%. Tako mi Zakar isto. 40%. I plus sigurnost. Zarada je sigurno dupla, se povećava i količina, ne samo kvalitet, ne samo rod. Pa znam, a ti to izvedeš. I ti te pare koje dobiješ ti će potrošiš negde u Srbiji. I ti ćeš odreš u radnju, kupiš nešto. A taj koji je proizveo i to prode u radnju, nema kome da proda. Ako ti nemaš pare da kupiš, on nema kome da proda, džabe proizvodi. I sve, ljudi, ne shvatite, pošto sam ja čovjek iz biznisa, sve je jedan deo jednog lanca, jednog sistema. Nije to pojedinačna priča. Nego, jer vi ako sutra prodajete više, ne znam, kajsi ili kruške, ti ćeš otići pa ćeš kupiš nešto za kuću što ako ne bi kupio. To će neko da proizvede, pa će taj da dobije pare isto, misli, sve znate to... Znate koliko je nama bitna ta voda? I mi ćemo sami da se finansiramo. Sami će se finansiramo. Eto, toliko. Znači, izgubiš u toku godine 20.000 evra, 40.000 evra, vamo će dobiješ neki 5-6. Pa koja sam tu radost? Dobro, sve mi jasno. Ja sam se razočarao sa izvanom biznisom. Kad biste mogli da vidite sad moj telefon, smisla sve sve pričao, kad sam shvatio da ovo nikad nije proradilo, baš sam bio u šoku. Ne, svaka zemlja mora primarno proizvodnju dima jako. Da li je to rudarstvo ili poljoprivreda, zavisi kakve resurse ima. Pa mi poljoprivreda. A znaš šta ne razumeju? Ne razumeju da ako mi sutra podignemo puta 3-4 proizvodnju voća, ćemo dobiti 10 fabrika ovde koje će prerađuju to voće. Pa neće, osim za jelo, pa niko neće da vozi voće 1000 km u Poljsku da ga prerađuju, nego će ga prerađuju ovde, brate, zato što mu je isplativije.